to sad ide mnogo brže s obzirom da smo napakovali određenu količinu paketa. Određena sela smo završili, završili smo Pavlovce, Male Radince. U Putnicima podeljeno prvih 100 paketa i poslali smo novih 100 paketa. Danas ide 80 paketa i u Vitojevci i nastavljamo da radimo grad. Tako da se nadamo da ćemo u velikoj meri olakšati ovim ljudima koji idu u kupovinu po određene potrepštine, s obzirom da i onaj paket koji mi delimo nije za pocenjivanje.